Iz Palate Srbija više osoba ukralo je 43.000 državnih ordena. Čitav slučaj dogodio se pre 17 godina. O tome je službenu belešku sačinio i Nikola Selaković, koji je jedno vreme bio ministar pravde. Tužilaštvo je tek sada pokrenulo istragu protiv 10 osoba osumnjičenih za ovo krivično delo. I kakvo je to ordenje? Kolika je njegova vrednost? Može li se naći i na crnom tržištu? I koliko je uopšte važno da se kao i svako delo od izuzetnog značaja za jednu državu vrati tamo gde mu je mesto? E, u ranku ovog jutra o tome razgovaram sa Nikolom Kusovcem, istoričarom umetnosti, i Markom Lakićem, kolekcionarom, i mojim kolegom novinarom. Oni su moji gosti. Dobro jutro, dobro mi došli. I evo, ti si kolekcionar. Ajde, objasni nam sad, objasni nam kad kažemo, evo moja prva pomisao je bila kad sam čuo ovu vest, pa dobro, to su one značke što se kače kad doće predsednici, premijeri nekoga da odlikuju, i o čemu se zapravo tu radi? Čega sve tu ima? Prvo, to nije značka, orden svaki predstavlja nešto i on je dobijen za neko veliko delo, pa mislim, pazite, to je način da se država nekome oduži. Recimo, iz Prvog svjetskog rata postoji, nakon Prvog svjetskog rata, albanska spomenica koju su dobili svi koji su prošli Albaniju. To je velika bila epopeja, jel tako, koliko ljudi je pomrlo i koliko ljudi to nije preživelo. A eto, recimo, ti koji su dobili danas ta, da kažem, medalja, to je spomen medalja, ona vredi od, recimo, 35 do 50 evra. Znači, nije to baš apsolutno bezvredno. Ali, pazite, to je samo komad, da kažem, mesinga koji je posrebrno. U slučaju nekih viših ordenja, postoje ordenja koje je pravljeno od sreba, koje je pravljeno od zlata, koje su, recimo, ukrašeno briljantima, rubinima. Znači, govorimo o nekoj mnogo, mnogo višoj ceni. E, pa to da sam te pitao, čega tu ima? Dakle, nije to samo... Srebra, zlata, čega god. Svega dragocino. I, naravno, što je ređe, to su skuplji komadi, postoje komadi tog ordenja, recimo, bivšeg jugoslovenskog, koji vredi po i po 15, 20 i 30 hiljada evra. Znači, to uopšte nije naivna igra, a inače, kada ste u najavi rekli, kaže, na crno tržište, ne postoji belo i crno tržište. Vi ako to imate, i ako ste vi dobitnik toga, ili niste nasledili od nekoga, vi to možete da prodate. Niko vas apsolutno ne sankcioniše. U Norveškoj postoji jedan interesantan zakon da, pošto umre nosilac ordena, taj orden se vraća državi, je li tako, na čuvanje. Upravo da ne bi završilo tako i da ne bi na neki način ukaljali. Da se ne bi, što bi rekla, svuda razvlačio. Je li tako? Ali da kažem nešto, crno tržište je jedino u momentu ako vi probate to da iznesete van granica ove zemlje, što teoretski jeste kažnjivo i zabranjeno, međutim, vi to stavite u džep dva ordena od 30.000 evra i vi čim ste prešli negde u Evropu, to vredi 60.000 evra. Sliku jednu vi morate da umotate u tubu pa da krijete, jel tako, da vas neko uhvati, vi ste sumnjivi, ovako stavite oko vrata na lanac i kažete šta je to, pa to je, eto, moj lančić, jel tako. Niko to ne kontroliše, različite su načine da se to unovči. To uglavnom je završavalo u Sloveniji, pošto su Slovenci tokom 90. godina pokupovali najveći deo tog bivšeg jugoslovenskog, čak i srpskog ordenja. Danas, kad ja želim da kupim sebi neki orden, ja idem u Sloveniju da kupim srpski orden koji neki Srbin dobio, recimo, u Prvom svjetskom ratu. Ili, recimo, to socijalističko ordenje koje uglavnom završilo u Kanadi kod jednog Hrvata koji ima jedan sajt aukcijskog tipa i on danas, recimo, to prodaje. Tako da, eto, mi smo to uspeli da razvučemo na sve strane, nismo imali apsolutno nikakav odnos, zato što država ne prepoznaje kolekcionare, znači, što je vrlo, vrlo usločeno, da kažem, glupo. Evo sad, ja moram to da istaknem, ja sam to pre neki dan već rekao, prvi put se posle toliko godina, ja sam bavim 35 godina, da me neko saslušao, to je Dejan Ristić iz Muzeja žrtava genocida, uspostavili smo neku komunikaciju i saradnju, čovjek rekao, a šta vi mislite o ome, ja sam onako našao zbunje, rekao, nemoguće, vi mene pitate šta je to, jer u Srbiji neko dođe, dobije posao, uđe u muzej, on je neki istoričar, verujte, ja kao kolekcionar i neke moje kolege, drugovi, nismo kolege, to nije profesija, imamo više istorijskog materijala, nam je prošlo kroz ruke nego kroz sve muzeje u Srbiji, ali oni to jednostavno ne prepoznaju. Ja sam, recimo, zastav kojim je bio pokriven Titov sanduk na sahrani, to je završilo kod nekog majora ili pukovnika garde koji je to dobio na poklon, on je bio Titov ili tako neki adjutant čuvar,
I kad sam ja ponudio to kući cveće, oni su rekli, ma to je, to nas ne zanima, kod prilike, kako ćete vi to da dokažete? Ja rekao, dobro, ne morate, došli su neki ljudi iz Slovenije, njima je to sasvim bilo legitimno, ali... I Slovenci će lako da dobro. I naravno, to se danas nalazi u kolekciji jednog uvaženog, odnosno istaknutog slovenačkog političara. Oni nemaju problem s time, čuvaju tako tu zajedničku tradiciju, eto, kod nas to kradu i završava tamo gde ne treba da završi. Da, mi smo najveći jugonostalgičari, ali najmanje čuvamo i svog tog vremena što je bilo. I ovakve vrednosti, ovakve umetnine, kao što je ordenje o kome pričamo danas, je li one više ostaju u zemlji, kad pričam pokradenom ovom, ili je cilj da ga što pre iznesete napolje? Kako je lakše operisati njime? Napravili smo neke greške u koracima. Nismo blagovremeno uredili naše zakone kako bi bili lako sprovodljivi i tako dalje, pa onda nam se sada to lomi o glavu. Odnosno to što nije regulisano i što nije predviđeno što se kojim materijalom može dogoditi, ostavlja prazan prostor da se pojave oni koji su štetočine. A štetočine su oni koji ne vode računa o kulturnom dobru, koji ne znaju šta predstavlja vrednost. Ne znaju vrednosti, napravo znaju novčane. Da. To vrlo dobro znaju, njih prate Karleuše i slični inspektori, znaju ih, prepoznaju ih i oni mogu da ih u izvršnom smislu upozore da se paze tog lakog iznošenja. Ovde, pošto se radi o ordenju, to je slično numizmatici, najčešće nije većeg formata i lako se da manipulisati s tim materijalom. Sve što se stavi lako u džep, ni na carini ne znaju dobro da prate to. Ponekad imaju sreće pa ulove i onda se mi svi ovako zabrinemo i počnemo da razmišljamo o tome kako bi se to moglo sprečiti, na koji način. Najbolje se sprečava kad ste vi najbolji kupac svoje robe. To je najprostiji način. Dakle, ako je to na ceni kod vas, a ne u Sloveniji, neće otići u Sloveniju, ostaće ovde. Dakle, mora se uspostaviti taj deo i mora se vrednostima pokriti. Dakle, mora naši organi, naši muzeji, naše službe zaštite, koje su dosta razvijene i dosta su, daj da kažem, drže svetskih normi. Poznam, ali kako nam promače 43.000... ordena ako smo tako razvijeni? Pa službe zaštite jesu, znaju da prepoznaju vrednost, ali ne znaju kako da je sačuvaju, da ne ode. A čuva se samo tako što vrednost ovde bude. Ovde se mora ta vrednost izjednačiti sa vrednošću predmeta van i onda neće izlaziti. Nego će ostati ko je luda napravi prekršaj, čak i ako je ovde nešto malo. Nešto malo. Kod nas je postoji jedan termin, kaže, pošto je još to knjaz Miloš regulisao, sve što se nađe u zemlji, u vodi, pripada državi. E sad, uvek se nađe iskopa zemlja, Srbija je čudo. Gde god povučete ralo, izaći će ili numizmatike, ili Rim, ili Kelti, ili izaći neka roba. I sad ako nju nemate kontrolu nad tim stvarima, odnosno nemate zaštitu, a zaštita je u tome da imaju vrednost ovde, nego da ima veću vrednost napolje, otićemo. A kako se prati? Je li može da se prati danas to? Pa zna se otprilike ko se tim bavi. Zna se... Pa čekajte, ovih desetora što je ovo... Oko našeg Požarevca je bilo... kriminalci, odnosno oni koji čine štetu, uvek su ispred. Prvi su oni počeli da rade sa ovim detektorima za metal nego što je to uspela država. Odnosno službe zaštite državne su kasnije došle do detektora za traženje materijala od privatnih
ajde da kažemo, kolekcionara koji su s tim išli, skupljali. A znate šta me interesuje, gospodine Kusovac? Evo recimo ovih 10 ljudi što je pokralo ovo ordenje. Vi kažete, zna se ko to radi. Oni ne rade sigurno. To su bili neli, to su neki ljudi koji su bili unutar sistema. Tu je ključna druga i treća ruka, da se razumemo nešto. E pa to me interesuje. Da se razumemo. Da država pitala kolekcionari, da postoji bilo kakva saradnja sa kolekcionarima. Ali ja kao kolekcionar kad odem negde u Srbiju i nađem na nekom tavanu nešto, ja bih volio da dojavim državi i da kažem, evo ja imam. Vi meni platite moje troškove, goriva, telefona, ali tako, već koliko sam ja to platio i to treba da završi u državi. Mislim, je tako, nekom državnom depovu, nekom muzeju, a ne da se, da ne pričam, nije popularno baš pričati šta sve znam, da je neko pitao kolekcionara, ja sam znao prvog dana kad se to desilo. Zato što poznajem te ljude i zvanična je priča bila, evo ja idem u penziju. Poznaješ ove što su pokrali ili ove što su otkupili? Nisu svi pokrali, neki su na to se našli zato što nisu činili, odnosno nisu sprečili, odnosno nisu uradili popis, eto tako. Tu ima vrlo svega njih par koji su konkretni počinioci. Ali vidi, jako je važno, ajde objasni nam to, molim. Vrlo počinioci. Da vratimo ovako. Prvog dana smo znali šta se desilo i sad mi smo kao prilike rekli u redu je to je tako, mi nismo želeli, šta sad ja da zovem policiju da stavimo ono me onako ono slušajicu, kao znate tu je neko nešto ukrao. Ja sam savjesni građan. Pa jeste, da je Pero otišao na vreme u policiju ne bi se to desilo. I zvanična priča je bila neko otišao u penziju, eto oni su njemu dali, prilike pa ko eto ponosi ti to sa sobom, ti ćeš znati bolje sa tim da uradiš nego šta je. Država ne prepoznaje kolekcionare, samo za trenutak, recimo, jedan deo toga je završio u inostranstvu i sad kad bi ja to hteo da vratim, ja sam samo građansko lice, znači ja sam pod prvo jedno mogu hrvatska policija da me zaustavi na Batrovcima da kažu o, gde si ti to krenuo, da mi to uzme, to je ipak moj novac, je tako, onda može naša carina da mi zapleni i da kaže gde si ti krenuo, koga ću ja da zovem u državi da kažem, ali znate ja sam to radio iz najbolje namere da bi to vratio u zemlju, ne postoji, znači ja kažem država je apsolutno rigidna i neprepoznanost. Ali da se vratimo na ovu priču, nije poenta samo ordenje kao ordenje, poenta od materijala od kog je ono pravljeno, to je srebro, ima zlate, ali tako, i šta se uradilo? I sad mi smo svi kao bili naivni kad se to desilo, odjednom recimo Partizanska zvezda 3. stepena, koja je vredila negde oko 40-35 evra, cena je pala na 5 evra. Zato što ih je toliko bilo da više niko nije hteo da kupuje. Sad, pošto su to borili cenu na 5 evra, oni su počeli da ih lome, razbiju ona jema ili ono staklo tako, i istopi srebro, izlije neke džinđuve, neke minđuše i to je završilo u Crnoj Gori, na moru, turistima su prodavali. I nije pitanje sada ko je to izneo. Ovi koji su to pretopili, vršili distribuciju, takozvana druga i treća ruka, oni su ključni ljudi. Znači, oni su također učestvovali u tome. I njih treba da sankcioniše država. Jer znate kako? Mislim, i sada kad kažu država nije znala, pa kako nije znala, mislim, šta je ovde tolika policija i sad nisu obavešteni, policijski sindikati se bave lektirom, šta treba da čitamo i ne treba da čitamo. Mislim, dolazimo do stvarno jedne apsurdne situacije da svi sve znaju, a niko ništa ne radi. Poenta je da država prepozna kolekcionare, makar one neke kolekcionare koji stvarno imaju svest da čuvaju taj neki nacionalni identitet, to kulturno nasljeđe, jel tako? Znači, bez obzira da li je to slika, da li je to orden, ali evo, ja sam malo pre spomenuli, naivni misle da to ne vredi ništa. Kolekcionari, evo, pričali smo o Kini, neka samo 1% kineske populacije sakuplja nešto, to je i dalje komunistička zemlja, zvezda petokraka, i oni kupuju nešto što je njima slično, tako. To je njihov ordenj. I to je upravo jugoslovensko ordenje, to bivše komunističko. I recimo, pazite, vi imate, to je 150 miliona, 150 potencijalnih kupaca. Pa to će, oni će da apsorbuju naše tržište. Mi šta god smo napravili za vreme Tita, oni će to da kupe ovako, mislim, imaju već novca, ojačali su ekonomski. I eto, to se dešava zato što država apsolutno ne zna šta će sa time. E, ali evo, na primjer, ovo što Marko priča, ne prepoznaje država kolekcionare. Ja nisam kolekcionar. Ali kako bi ja trebalo da se ponašam sad ako bi ja došao u kontakt sa nečim, evo recimo u ovom slučaju orden, neko mi proda, neko mi pokloni, ja imam određenu sumnju, šta je to, dakle, to kome se ja obraćam, šta ja radim u tom slučaju? Samo našim zavodima, nema, a pod uslovom dolazim da su skupili dobre stručnjake koji mogu da prepoznaju materijali i da kažu koje su vrednosti. Treba imati dobre heraldičare. Mi ih baš previše nemamo, imamo nekoliko poznatih koje pitamo
Nekoliko koleginice iz Vojnog muzeja su nešto radili na tome, rade u Muzeju primijenjenih umetnosti i to je cela priča. Dakle, nemate mnogo adresa na kojima možete da se obratite i da dobijete pouzdan podatak o tome šta imate. Nažalost, to je činjenica, to je praksa. Nemamo mnogo dobrih stručnjaka koji su kadri da vam po kratkom postupku odgovore ovo je to, ovo ima vrednost, ovo je manje vredno i tako dalje. Dakle, to su neke stvari koje nas sputavaju u poslu. Dobri stručnjaci su preko potrebni. Oni se moraju nalaziti na pravim mestima. Dakle, prvo u Zavodu za zaštitu spomenika kulture republičkom i gradskom. Zatim se moraju nalaziti u muzejima. Muzeji manje ili više to prate, svaki prema svom resoru i tako dalje. Mogu da... I prema onome za što su zainteresovani. Muzeji grada će se brinuti za materijal koji je vezan za grad i tako dalje. Ove značajnije stvari trebalo bi da idu prema Narodnom muzeju koji ima dobre numizmatičke zbirke i tako dalje. Dakle, to bi trebalo biti da tako funkcioniše. Da li sve tako u praksi funkcioniše? Pa ne funkcioniše, naravno. U 21. veku vreme interneta ne postoji opravdanje. Ako znate šta je, mislim, evo se ne želim da privatizujem, ovo je moj Instagram nalog, muzej online, moj muzej. Evo, ja sve što pronađem, ja slikam i okačem. Prima kameri sam okrenutamo, da. Evo, svako može, znači... To je neki moj, da kažem, hobi. Ja sam novinar politike, inače da ne podsjetim. Ali hoću da kažem, ovo je neka moja igra. Vi možete, međutim, znate kako izgleda saradnja sa muzejima. Pronašao sam svojevremeno sa prijateljem jedan Bambi filmski poster na ćirilici. Walt Disney. To je prvi takav primjerak. Izvolimo kinoteku. Pa znate, mi ne možemo, direktor ima stomačne probleme, proliv, evo, zovite sutra, prek sutra, nak sutra, to je bio juni mjesec. Ja sam negde zvao do septembra i onda sam digao ruke. Oni su vrlo surevnjevi, oni smatraju da sam ja neznalica, amater, budala, ili tako, što se ja imam, ja to što ima da se ja mešam uopšte u njihov, ili tako, posao, a vi kad odete u Vojni muzej, oni dalje imaju Sutjesku i Neretvu kao da je 81. godina, ništa nisu promenili, ne postoji Jedrene, ne postoji Prvi svjetski rat, ne postoji apsolutno ništa o četničkom pokretu koji je također bio antikomunistički pokret, antifašistički pokret. Znači, znate kako to je ono, prike, dobili ste posao i čekate penziju, tačka, zdravo, njih apsolutno. Ja kažem, ja i moji prijatelji i kolege stvarno mnogo, mnogo više srpske istorije smo propustili kroz ruke nego svi oni zajedno. I nažalost, to se upravo dešava zato što su svi surevnjevi, oni su gospoda obrazovani, pa ja sam fakultetski obrazovan i tako. Znači, ne znači da ja nisam dostojan toga. Ja sam možda to radim iz pasije, iz ljubavi. Ali kažem, mislim, ovo je jedan strašno veliki šamar, ali i neaktivnost države. Država se raspala 1991. godine do 2010. godine da niko se nije pitao šta da radi i da kaže pa ajde da pretope to, ako više nije popularno tako, komunizam i te komunističke neke. A Bože moj, topili smo tenkove što ne bi ordenje. Ali evo recimo da pretope i da sada državno znamenje Srbije, ordenje koje se dodeljuje da bude od tih plemenitih metala. Mislim da bi čak i bilo pošteno na neki način, jel tako, da zaboravimo onaj sistem koji je jednostavno ugasio se samo sebe. Ali eto, niko to nije i sada, pazite, dolazimo do apsurdne situacije. Ja ne znam kako će zakon postupati u skladu prema ovim osumnjičenima. Ključna stvar je da li postoji inventar, da li oni znaju šta je tamo postojalo. Kako ćemo da utvrdimo cenu, da li će to biti 10 evra ili će biti, jel tako, na kraju 1,5 milijuna evra. E, to je sada ključno pitanje. Mislim, i naravno, tu se umešala i mafija, neki su oteli neko ordenje, pa probali da prodaju, pa onda pretili. To je stvarno jedna krajnje potpuno filmska priča. Ono što želim, recimo, evo sad upravo želim da se dodam Homena koji se nalazi oni među, ili tako, sumnjičenima. Homenov deda je bio kolekcionar, otac je bio kolekcionar. On je jedan od najboljih kolekcionara, poznavalaca, neću da kažem istoričara, na prostoru bivše Jugoslavije. Dobro. Da li je on možda poklekao i pa ga negde nešto povuklo ili tako pa se našao u tom društvu? Ja stvarno ne mogu ništa da kažem, niti za, niti protiv, ili tako, to treba da se bavi. Ali upravo govorim o tome da, nažalost, mi imamo percepciju da je sve pametno i dobro u muzejima, u stvari nije u muzejima, nego se nalazi u privatnim kolekcijama, ali država ne želi moju kolekciju. Evo, nedavno kada je
država kupila onaj... A šta je tebi oblast kolekcionarstva? Čime? Ja sam starim vojnim i tim nekim insignijama, znamenjem koje su vezane za tu neku vojnu istoriju 20. i 19. vek. Znači, ne skupljam Rim, to mi je... Inače, znate kako se švercuju rimski novčići? Kupite onu muzičku čestitku, što kad otvorite i ono svira, ono, kao za rođenje dete. Stavite na paru, otvorite, izvadite baterije, zvučnike, ubacite rimski novčić, zalepite ih, pošaljete u Beč family, kao i ode rimski novčić. Tako, ne morate više apsolutno ništa da rizikujete. Sve gospodski otišli, platilo, tako, to nije uopšte skupo. Razni su tu modaliteti, kažem, država uvek kaska, jedan moj prijatelj recimo imao problem, kupio je na buvljaku Gibsonu bistu Adolfa Hitlera. Živeo je u Rimu i on je umetnik i teo je da ofarba, da napravi neku, da nešto, i ovde su ga na granici zaustavili, napisali su mu kaznu. Taj sudski spor je trajao 4 godine zbog onih rekao, ljudi, evo, razbite, bacite, to nema nikakvu umetničku vrednost, to nije bronza, nije, je li tako? Znači, država tako, koga uhvati, taj na grabus, i ovde otprilike čuti kao i... Ali ovde propusti 43.000 ordena. E, dobro, vi ste rekli, sve se to zna, ko radi sa tim. A znaju li oni koji imaju to, koji su na legalan način pribavili, kako da ga štite, kako da ga sačuvaju? Pomenuli ste Homena, ja deo te zbirke znam, to je izvanredna zbirka. Način kako je stigla, jer je i otac skupljao... I deda, da. I deda, prvo, sećam se da su me impresionirali kad sam video srpsko staklo kod njih. Oni imaju ono što muzej primenjenih nema. Imaju sve što je proizvela Jagodina i Paraćin, pardon. Naše staklare sve imaju od prve do poslednje. Sa srpskim znamenjem one čaše i tako boje. Da, očigledno da ne treba biti tako brzi i strog u prosuđivanju, nego treba pripaziti. Ta zbirka Homenova zaslužuje da bude pod zaštitom države. Odnosno da država u njoj... Da brine, da brine, odnosno da se brine kao da je u muzeju. Tu nema razloga, tako se i čuva. Muzejski se čuva. Dakle, to čuvanje je vrlo važna stvar. Da imate svest o materijalu koji posjedujete. Ta svest, kad je u pitanju Homen, sigurno postoji. Dakle, postoji svest o tome šta čuva. Ali utvrdit će se da li postoji svest i ovome neprisvajanju, odnosno prisvajanju. On treba policija da utvrdi. Da, jasno. A znate šta hoću da vas pitam? Evo recimo, ako nešto od tih vrednosti umetnina izađe u inostranstvo, i aj sad da uzmemo neki od ordenja ovog, i tamo ga neko kupi, i to dođe nekako, uđe u legalan tok. Prvo mi reste da li uopšte može da uđe u taj legalan tok? Ne, ne postoji legalno i nelegalno. Ja sam rekao, nelegalno je samo prenošenje preko granice. Kada ga vi prenesete, kako ćete vi da dokažete gde je on bio? Da, jes. Da li on dobilje nekome u... Čekaj, možda nisam lepo formulisao. Dakle, evo primjer. Ja sam ukrao neki od toga tih ordena. I prenesem, uspem da ga prenesem u Švajcarsku. Staviš u džep i kreneš u Palmanovu shopping. E, super. I ja onda to tamo prodam u Italiji, u Švajcarskoj. Staviš na eBay, staviš na internet i to neko kupi. Sasvim je to legalno, nije zabranjeno. A može li da ga kupi neka ustanova koja se bavi time? Neka od institucija, neki njihov muzej, neka njihova... galerija da ga otkupi od mene. Može da kupi, pa tako imamo te nosnose, recimo da kapa Titovka, partizanka, kako su nosili partizani u Drugom svjetskom ratu, ovde vredi 50 do 100 evra, recimo Vojni muzej u Briselu je kupio i platio 1800 evra. Eto, upravo tim pričamo, mi ne cijenimo našo. E, a može li posle naša država da traži povraćaj toga? Ima li pravo? Ne može, što bi traži. Na osnovu čega. Imam jedan sjajan primjer. Reci. Da, neki će se moji drugari naljutiti zbog toga, ali šta da im ja radim, ja sam pred kamerama, ne oni. Vojska je uspela da baci i da proglasi za potpuno neperspektivnu jednu kolekciju, to je bilo negde u muzeju, u onoj komandi veze. Bacili su radio stanice nemačke razne, sve, i to završi na vojnom otpadu. Ja, moj drugar, bilo neko leto, krenemo tamo i gledamo i kao ono, onaj Del Boy Trotter i ono jaje, kaže, sad za kuvanje jaje, ali tako. I nađemo nemačku enigmu. I to ne malu enigmu, ona dešifranska mašina, nego nađemo ogromnu enigmu, to je takozvani Lorenz aparat, koji služi za samo komande nemačkih armija su imale. I mi, koliko je to, pa to sve zajedno na kilažu košta 50 evra. Ja kažem, molim vas, račun, oni meni daju račun, ja sam to kupio sasvim legalno. Dobro. To što tamo niko nije znao šta su bacili, pa tako nisu znali ni za ovo ordenje.
Eto, to mi se apsolutno radi, znate, i kad sam ja na kraju pozvao neki muzej tehnike, pozvao vojni muzej, rekao, znate, Enigmu mašinu, imamo mi to, to nama ne treba. Ja rekao, je dobro, hvala lepo i prijatno. Rashodovan. Pa mislim, ali ja zato kažem, mislim, država ne zna šta ima, što ste lepo rekao, istakli su tenkove. Pa šta će njima tamo neki staklići, ordenje, šta će njima jedna Enigma mašina, šta će njima sve? Pasite, Narodni muzej ima rashod. Ja u tom rashodu nađem, recimo, predmet kojim se služi, odnosno tehničko pomagalo Teodoru, one za merenje zemlje i tako dalje, koje je koristio Valtrović. Znači, otpisao muzej ono što je njegov dragocen predmet, sačuvan, besprekoran, s kojim se radilo u muzeju. A čekajte, i muzej ima svoje rashode i otpisao? Rashodo. Pa šta u muzeju rashodujete? Pa najde, recite mi, ne bi trebalo ništa rashodovati. Pa dođu. Pa sam izbunjen, ne bi trebalo to sve. Ima, to postoji. Ta čuvena rashodna se koštala koliko god hoćete. Sve se gubi vrednost jednog trenutka. Ovo što je iz vojnog arsenala izašlo je rashodovano. Bačeno. A može li obični građanin da kupi nešto iz tog rashoda? Pa naravno da može. Kao otpad. I skupuje nešto iz tog rashoda? Kupujete kao otpad. Svašta. Hvala Bogu. U tome stvari. Sad ako imate znanje i iskustvo, vi ste kupili, ako znate što to značilo u Wehrmachtu i kakvu cenu ima u Nemačkoj, ovde je rashodovano, jer doista kome više treba ta stvar. Vojska, recimo, uzme rashoduje suvremeno one Thompson, one mitraljeze koje je dobio Tito 53. godine. Sada vi to kad pogledate, ja znam da su ih oni prodavali po 40-50 dolara po komadu. I sad je ispred Nišana postojala jedan žig koji je svega možda par hiljada napravljeno, piše US Property, to je pravljeno za zaštitu Ford Knoxa. To je imalo obezbeđenje Ford Knoxa gde su američke zlatne rezerve i nekako je to završilo u Jugoslavi. Znači, taj Thompson je zbog tog žika nije vredio 40 dolara, nego vredio 6000 dolara. Ali naša vojska jednostavno nije našla za shodno da proveri neko, da nisu imali internet vjerojatno zbog toga i oni su to, ili su oni možda to čak i tendenciozno uradili. Ja recimo imam sablju za koju ja verujem da je pripadala knezu Pavlu. Postoji cela jedna priča i koja je zatvorena i koja niko ne može da dam pečat, znate, mislim. Ali kada vi zatvorite ceo krug, vi možete da se 99,9% da kažete da je to to. Ja odem u vojni muzej, ja kažem, eto, to je to. Ma ko si ti? Kada izađe napolje da te više nismo videli ovde? Šta izmišljaš, dečko? Gde si to našao? Pa, i tako se završao, znate, to su se ono kao popularni oni, jel tako, stvari, bilo nekad negde, ono, Del Boy, jel tako, i Rodney, i sad za kuvanje jaja, u stvari, neki sat od 2 miliona evra. Stvarno te stvari postoje, ali naša država vraća se na početak. Evo, vidim da vi znate sve te priče, ali nas niko ne želi da posluša priče. Pazite, ovo radim iz čiste pasije. Ja sam novinar, bavim se nekim totalno društvenim, jel tako, odgovor temama, ja im tamo zarađujem platu, ja ne prodajem na buvljaku, ja neću živjeti od toga, to je više stvar, što bi ja volio da dobijem neko priznanje, da kaže, bravo, mali, super si bio. Eto, ti si nama pomogao da se potrudio si se, našao si to i to. Stari naziv poštenom nalazaču nagrada. Jeste. Kad tu nagradu nađete, udesite ili utvrdite da je korisna, da zadovoljava, niko neće da švercuje. Znate, za par dinara više, niko neće da ide u rizik, nego će da ide kod vas. Ali poštenom nalazaču morate dati nagradu. Ako ta nagrada je pristojna, vi ste obezbedili budućnost materijala i obezbedili da se da kulturna dobra ostanu tu gde im je mesto. Ali ne mora nagrada. Sačuvati kulturno dobro samo možemo na taj način. Mora dobiti vrednost koja se može realizovati lako. Ne mora nagrada. Volio bi sav papir od države da kažu, evo, zahvaljujemo se Marku Lakiću, ako se sete za neki orden. Aj, to je. Tebe, ako se sete, da. Ali, hoću samo za kraj da mi objasnite koliko je važno da se u ovakvim situacijama da budemo istrajni, kad kažem budemo, budu sve institucije istrajne koje bi trebalo da budu uključene u potragu. Sad, nevezano da li pričamo o ovome ili generalno pričamo o tome, a ne da se na ovako prvom koraku, kao
kao što smo i čuli tokom ovog razgovora, odustane. Sećamo se, ja ne znam, to je bilo pre možda 30 godina, kada je vraćena slika koja je iz dvorca Dunđerskih ukradena, to je bio Vlaho Bukovac, ako se ne sećam. Blagoveštenski sabor. Sabor 861. E, sad, vi ste rekli malo pre, sve se to zna. Kako se prati jedno ukradeno delo i dokle se pušta da se prati? Dokle se ono prati i kad se kaže, sad ga vraćamo u zemlju? Pazite, ako imate dobru dokumentaciju o delu, onog časa kad ga predate, ono ulazi u interesovanje Interpola. Interpol je stavlja na svoju listu da se traži to, ali morate da imate podatke. Suština je imati dobru dokumentaciju. Ako imate dobru dokumentaciju, ništa nije ukradeno. Ništa nije ukradeno. Ono se uvijek vraća prvobitnom vlasniku. Ali morate imati dobru profesionalnu dokumentaciju. Ono se pravi na razne načine, ali može da se, i čak i kod nas da se izvede, da imate dobru dokumentaciju. Skoro mi se javila jedna gospođa, Slovenka pod rijetlom, ali supruga ili čerka nekog poznatog, posle sam utvrdio i ko je, koja je ukradeno 5-6 slika. Nije u prvi mah zbunjena, znate, kada se desi taj krađa, ona je samo znala da ukaže na ono ko je sumljiv. I oni su ga uhvatili, to je bio neki Albanac ili Šiptar, kako hoćete, koji je onog časa kad se policija zainteresovala za njega, prešao na Kosovo i postao nedostupan našoj policiji. Naša policija je bio ovde, ima sve podatke o njemu, ali je postao nedostupan. Kad sam pogledao šta je od te gospođe ukradeno, smrzao sam se. Vredno. Znate, remek dela slovenačkog slikarstva prvih decenija ovoga veka koji je iza nas. Dakle, dragocene vrednosti. Ona nije mogla da ih je, ali kada mi pokazala i neku dokumentaciju koju imala, rekao sam im, ne mogu da se zakunem, znate, ali... A kad je to bilo? Koji godina? Nedavno. A nedavno? Nedavno. Nedavno, recimo, ona mi se javila pre godinu dana. I onda sam identifikovao deo materijala po njenoj priči i po onom, znate, snimak u sobi se, pa snimite zid, pa se vidi... Ostao je, i onda je na osnovu nje. To nije do kraja pouzdano, ali sve je govorilo da se tamo nalazilo dobrih stvari, da je bilo jame, da je bilo jama je slikar čuveni Jakopića, dakle najbolja imena slovenačkog početka 20. veka. I nije vratila ni do danas. Ne, kaže mi, po njenoj prijavi oni su uspeli da toga našeg Albanca ovde privedu, ali ga nisu zadržali jer, znate šta su rekli? Tražite vi to na Buvljoj pijaci. Tamo ćete naći, dajte ograd, javit će se oni, jer to prvo završi stvarno na Buvljoj pijaci. Prodaje se, on kad se skupljaju, kako se zove, u Slavi i ovi... Ne, to je sajam antikviteta. Tamo treba tražiti, pa idete dalje. Nažalost, izvinjam se, kako spomenuo se Sloveniju, najbolji muzej gde možete da vidite recimo tu srpsku kraljevsku porodicu kralja Aleksandra Petra nalazi se u Rogaškoj Slatini Nani Poljanec, jedan Slovenac koji je fasciniran time i to lepo radi. Najbolja kolekcija srpskog ordenja nalazi se u Logatecu kod Švajncnera, on je bio novinar komunista u bivšoj državi, svaki dan je išao kući preko Zelenog venca i srpskim seljacima govorio, imate neko ordenje? I kaže, ja vidi, Slovenac voli nas, Srbe, i oni su mu davali džabe. I kad se rasturila država, on to odneo sve to tamo. Znači, tako da mi smo toliko neodgovorili. To je činjenica. To su epohalne. To je činjenica, zato što smo prema sebi bili, prema svom blagu neodgovorni. Nismo ga pratili. Ja moram da kažem da sam vrlo rano sa moje dve starije koleginice, koleginicom Verom Ristić iz Narodnog muzeja i Božićkom, Radmilom Božić iz Muzeja grada, popisao recimo sve. Sve što se nalazi u SIV. SIV 1, SIV 2, SIV 3. Jedino nisam, tad nismo popisali ono što se nalazilo u Lominoj 17, tamo jer je poginuo neko, da li pozdravljeno, neko od ovih
saobraćajka je neka bila i to nije bilo regulisano. Jedino gde nismo ušli, sve drugo je bilo popisano, vrednovano, stavljena kategorija, koliko da se čuva, gde da se čuva, da ne izađe i snimljeno. Dakle, ta dokumentacija u upravi zgrada Siva postoji. Dakle, postoje jedna dobra dokumentacija, ko je čuva, kako to izgleda, ja to više ne znam. Možda je nekoj dokumentaciji ubrao. I to je moja greška. U svakom slučaju, samo hvala na prilici da govorim o ovoj temi. Ovo je možda prvi korak da bi otvorili ovu temu i da bi se možda neko setio, upravo može da bude recimo ovako mesto. Zato želim da se zahvalim moje ime i u ime mojih kolega kolekcionara. Ne, hvala i tebi, ali hvala i na ovim informacijama. Evo, možda je neko od nas bio u nekom potak, ne znamo kako se ponašamo. Evo, vi kada to govorite, možda se neko posle ovoga seti i da kaže, a ništa ne košta, samo stvar dobre volje. Jasno, zato kaže, hvala lepo. Baš tako. Hvala vam. Hvala i vama na ovom razgovoru. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.